Nedavno ste, gospodine Mančiću, izjavili da je protekla grejna sezona bila praktično bez havarija. Da li je to zapravo i osnovna odlika završene grejne sezone koja je praktično trajala, ako se ne varam, do 3. maja zbog vremenskih uslova? Ovako, mi smo grejnu sezonu završili 4. maja, s obzirom da smo jedan dan duže grejali zbog vremenskih uslova. Kada je u pitanju, znači, funkcionalnost i stabilnost rada našeg postrojenja toplo-dalekovodnog, mogu da kažem da je i u delu proizvodnje i u delu distribucije i predaje toplotne energije sve funkcionisalo bez nekih većih problema, tako da sa zadovoljstvom mogu i da to sada kažem ispred tehničke službe, da smo grejnu sezonu završili uspešno. Mi smo jedna od retkih toplana u Srbiji koja nije imala većih problema, havarija ili sličnog, tako da je to za nas, imajući u vidu prethodnu, znači, pripremu za grejnu sezonu i sve investicione radove, ipak veliki uspeh. Prošle godine ste bili svedoci, mi smo radili dosta tih mreža magistralnih toplovodnih, radili smo ugradnju postajnica i sve je to trajalo neposredno do početka grejne sezone. Ova grejna sezona je pokazala da su sve te investicije okončane tehnički gledano vrlo uspešno, tako da smo i ovu grejnu sezonu sa tim novim investicijama završili kako treba. Ono što je sada jako važno jeste nastavak planova koje imate, koje ste zacrtali, i mi sad upravo nalazimo ovde u podstanici Zavoda za javno zdravlje, tako ako sam dobro locirao mesto. Da. Pa evo da kažemo, šta je to sada sve pred vama u tehničkom pogledu i koje su to najvažnije investicije? Pa upravo to i želim da naglasim, da mi ovaj period do početka grejne sezone maksimalno koristimo za pripremu. Mnogi se varaju kada misle da mi sa gašenjem kotlova praktično idemo na godišnji odmor. Mi smo bukvalno 5. maja bili na terenu. Naše tehničke ekipe, tehničke službe su krenule sa pripremama za grejnu sezonu. Priprema za grejnu sezonu, to je i moj lično stav i stav nas iz tehničke službe, su vrlo bitne i one nam omogućavaju da sama grejna sezona protekne, ako je moguće, bez problema. Svesni ste i vi da su sredstva ograničena, tako da mi pratimo rad tog sistema tokom grejne sezone, pokušavamo da izvršimo detekciju kritičnih mesta na tom sistemu i da odredimo neke prioritete. Tako smo radili i do sada, tako radimo, tako ćemo raditi i ovog leta. Ja bih taj deo koji je vezan za naše radove toku leta podelio na dva dela. Znači, to je jedan deo koji se tiče investicionih radova, gde nastavljamo s investicionim radovima, i jedan deo koji se odnosi je, drugi deo je na pripremu, znači, ove rutinske remonte koji nas čekaju u okviru, znači, ovog perioda. Što se tiče investicija, vi znate da smo prošle godine ugradili 23 postanice, to su nove postanice koje su iz programa KFE4 dobijene. Te postanice su profunkcionisale, rade kako treba, tu smo imali i, da kažem, takozvane slatke muke, s obzirom da su one predregulisane na takav način fabrički, te smo mi, imajući u vidu svu tu automatiku, bili prinuđeni da svaku od tih postanica prilagodimo konkretnom objektu. Pojedini objekti su energetski gledano u vrlo lošem stanju, pojedini objekti su gledano sa aspekta kućne instalacije u vrlo lošem stanju, tu imamo i potpuno nove objekte, tako da smo se bavili time, s obzirom da je sada naplata po tarifnom sistemu i naše je obaveza da isporučujemo onoliko toplotne energije koliko je neophodno za postizanje propisanih temperatura u grejnom prostoru. Ukupno 24 postanice je odrađeno, 23 postanice su urađene prošle godine, jedno nismo mogli zbog kasne isporuke, tako da ove godine nastavljamo sa ugradnjom 14 novih postanica. Mogu da kažem da je javna nabavka u toku i tu smo požurili, da kažem, na vreme to pripremili. U četvrtak imamo otvaranje ponuda i očekujem, kada prođe i taj period koji je neophodan što se tiče procedure, da već početkom juna krenemo i sa tim aktivnostima. Taj deo oko postanica je iz programa KFE4, koji je 1.650.000 evra, to smo više puta
naglasili, ukupan bonus koji nam je odobren preko kreditnog aranžmana, same poslanice vuku negde 250.000 evra. Ostalo je najvećim delom utrošeno i troši se za toplovode i jedan manji deo je predviđen za sistem praćenja rada poslanica, sistema SCADA. E, upravo kada o tome govorimo, izvođač je poznat, je li tako? Izvođač radova sada nije poznat za ovih ostalih 14 poslanica, prošle godine... Za SCADA sistem sam mislio. A za SCADA sistem, prvo da objasnimo šta je to SCADA sistem. SCADA sistem je jedan savremeni metod upravljanja, daljinskog upravljanja poslanicama. Mi smo uključili u SCADA sistem 29 poslanica. To omogućava da mi iz jednog centra trenutno, da kažem, uslovno rečeno trenutno, pratimo rad poslanica i utičemo na rad tih poslanica. To je bitno upravo iz onog prethodnog razloga što sam naveo da je svaki objekat priča za sebe. SCADA sistem isporučuje Fenix BB iz Niša, a kompletne poslanice su isporučene, znači takođe konzorcijum Fenix BB, Hertz iz Austrije i te poslanice su u praksi su se pokazale vrlo efikasne. Da li to znači da ćemo imati efikasnije grejanje s obzirom da će biti sve to praćeno kompjuterski, nadzor jedan odgovarajući, da se reguliše temperatura u odnosu na spoljnu temperaturu i tako dalje? Apsolutno, u tom delu gde će biti ugrađene SCADA, to je sad jedan daleko viši nivo od onih ostalih postanica, to je tim sistemom omogućeno. Hoću da kažem da za nas u tehničkoj službi to praktično predstavlja i poboljšanje efikasnosti rada i same kotlarnice, jer utrošak toplotne energije smo u stanju da kontrolišemo. Hteo bih da navedem da smo mi i kod ovih magistralnih toplovoda ugradili predzelone cevi sa sistemom detekcije. Čak smo imali primer pre dve godine kod jednog od tih novih magistralnih toplovoda da je došao do havarije prilikom izgradnje rekonstrukcije jedne od ulica. Izvođač radove neoprezno oštetio toplovod i to je bilo 5-6 dana pre početka grejne sezone. Mi smo sistemom detekcije to utvrdili malte ne u metar gde je pročurivanje i odmah u roku od 5 dana uspeli da saniramo. Kolika je vrednost radova i kada taj posao oko SCADA treba da bude završen? Posao oko SCADA očekujem da bude završen normalno tokom leta. Mi smo u delu našem koji je vezan za pribavljanje nekih telekomunikacijalnih kartica i sličnog odradili. Očekujem izvođače radova maltene svakog dana. Mi smo u kontaktu svakog dana da se pojave ovde. Dinamiku oni utvrđuju, tako da mi smo se saglasili s utvrđenom dinamikom i to će biti realizovalo po planu. Vrednost je oko 40.000 evra. Oko 40.000, 40 i nešto hiljada evra. Pa ovako vidite, mi tu imamo u okviru tih 1.650.000 evra, imamo postanice sa 230.000 evra, imamo 40 i nekoliko hiljada evra, imamo SCADA, sve ostalo ide na toplovode. Vrlo je bitno napomenuti da su nama ostala sredstva, znači nepovučena, nekih 200, 208.000 evra tačnije, tako da smo mi već u pripremama da se potpiše aneks. Dati su svi osnovni parametri, trasa, projekat za nastavak toplovoda od ulice Predraga Boškovića prema kotlarnici ATP. Tu ćemo iskoristiti ta sredstva, mislim da je pametno što je to plana, što smo mi odlučili kompletno i sa lokalnom samoupravom da radimo taj toplovod, jer je to osnovni preduslov da bi mogli u budućem nekom periodu da isključimo i kotlarnicu ATP iz kompletnog pogona.